Pančevo kao i ostatak Vojvodine nacionalno izuzetno šarenolika sredina, jer mi ovde živi 26-27 pripadnika različitih etničkih zajednica i ono što je važno reći jeste da istorijski bilo je potpuno normalno da pre 100-150 godina da ljudi govore više jezika, da se pozdravljaju na jednom, a pozdravljaju na drugom. Vrlo su bili česti i dan danas su brakovi, porodične veze između pripadnika različitih etničkih zajednica i to naravno nikome nije predstavio neki naročit problem, jer možda je bio verovatno nekih izdvojenih i onako incidentnih doživljaja, ali generalno... Tokom dana počinu stižu vesti sa Kosova o tome šta se zapravo dešava, da su vesti zapravo vrlo loše po tamošnju srpsku zajednicu. Usput čujemo da su nastradale i džamije u Beogradu i Nišu. I moja koleginica i prijateljica, u to vreme art direktorka Pančevca Dunja Šašić, kaže, celog dana slušamo vesti, ovo više ne može ovako, nešto moramo danas da preduzmemo, nešto moramo da uradimo, neku vrstu akcije ili otpora, ili da nešto javno, prosto da se pojavimo u javnosti s nekom reakcijom. I ona kaže, u pola noći, u pola 12 recimo, se seti i kaže, ajde, bar ako ništa drugo, da odemo, napišemo negde neke parole. I onda smo u pola noći, kad smo završili novine, recimo oko 3:15, izašli u grad. Redakcija je opet bila vrlo blizu ovog mesta gde se mi sada nalazimo. I onda smo kao... najzgodnije mesto, a blizu i, opet da kažem, na simboličnom mestu rešili da napišemo te dve parole koje smo opet smislili na brzinu i ono u hodu. Ona je na ovom lamo zidu napisala "Ne damo naše Albance Vojvođani", a ja sam duž ovog zida napisao parolu "Živelo srpsko-albansko prijateljstvo". Od tada, od tog trenutka, ovo mesto, ovu severnu fasadu zgrade gradske uprave, da tako kažem, smatram svetim mestom pančevačke demokratije, tolerancije, uvažavanja različitosti i onako jedinstva. Naravno, neki od kolega su taj naš politički performans tumačili kao, i tako su izrazili naslovi, parole podrške Albancima u promašenom kontekstu zapravo. Mi smo hteli da načelno pozovemo na nenasilje, a ne da bilo kome, iz bilo kog razloga pružimo bilo koju vrstu podrške. Naša podrška je bila podrška nenasilju i obustavi sukoba, bez obzira s koje strane dolazi. Ono što je još bilo zanimljivo jeste da je naravno i u gradu postojao krug ljudi koji su, kako da kažem, sa oduševljenjem i odobravanjem dočekali taj moj Dunjin gest i koji su, ono, sediš, šta piješ, ispričaj mi šta se tu desilo, ovo je fantastično što ste uradili, svaka čast, kako se ja nisam setio. Znači, to su bili opet neki od komentara, a kažem, to je opet ono vrlo uzak krug ljudi zapravo u kome se ja privatno krećem koji je to tako doživeo, jel? Bilo je, naravno, kažem, mnogo više ovih gestova koji su tu našu akciju doživili kao provokaciju. Sa izuzetnim ponosom gledam ovako lično i moralno na te događaje iz lične perspektive, jel? Jako sam ponosan na Dunju i na sebe što smo to uradili. Ne samo dan danas, bio sam ponosan svakog dana i bit ću ponosan doživotno, jer je to zaista bio jedan mali simboličan čin, ali sam jako na to ponosan, verujem i Dunja, zato što smo, eto, bar jednim simboličnim gestom se suprotstavili nasilju i ludilu.